Ne mogu, čuva mi snimak, prevelika rezolucija. Majko se pa. Idem al fazom zemlji to. Gaz, gaz, gaz! Ne mogu, čuvam i snimak. Čuvanje mi je bilo kad znaš o traganju ten Google-a. Što ja vičem stan. Gledaj, Tato, gledaj! Cije, opet i dvesta neće da ni zađe. Gledaj. Samo mali. Ide ovaj čip, show. Dobris, dobris, ne. Jesi snio? Jesam, brate, ali isprekida na dva snimka. Ne mogu ovaj prevelika. Ovaj ne može, joj će ga zapali. Su viš što lijepo snim. Jesam, brate. Šta? Zašto ne? Kad cirkali, brate. Ja kako onako se lice paka? A ja ti vičem tri puta. Ti ne vidiš. Jedna zelena je, ono, gdje celo živi? Samo mali neka. Mali, jesu, brate. Daš, da, ono je na šini, to je da. A jebi ga paka. Ne prenoj stavljaj. A? Pravi. Ali još jedno, ne? Stavit ću.